cioè siamo le volte qua che ti commentare. Evo, polako se više kupljaju. Pozdrav ljudi! Pozdrav! Dobrodošli u 34. live u grupi Astrologija Kapija Kosmosa. Ovog puta imam veoma zanimljivog gosta, Ivana Božića, regresoterapeut i hipnoterapeut. Jako mi je velika čast i zadovoljstvo da si ovde sa mnom uživo. Namaste. Pozdrav ljudi, večeras ćemo pričati o raznim temama, kao što se i regresoterapija, i ako imate vi neka možda pitanja, bilo kakva, da vas interesuju o nekim stvarima, možete slobodno da pitate. Mada ćemo mi više, ajde da kažem, pričati, pa ćete, šta vas bude zanimalo, možete da pitate, ali više ćemo nekako ja i on imati interakciju. Tako da, Ivane, danas smo radili dve regresoterapije. Da. I bile su dosta poučne. Jesu. I nekako smo zaokružili, ajde da kažem, tu našu priču. Pa, na što je zaokružili u ovom momentu, koliko ti u ovom trenutku imaš potrebu da zaokružiš neke stvari, da pojasniš, da dobiješ potvrde, da dobiješ smernice, savete za buduće. Tako je, baš je bilo divno. E sad, možda objasniš prvu razliku ljudima između te hipnoze i regresoterapije? Pa ništa, hipnoza se obično vezuje za neki klasični medicinski termin koji se ranije upotrebljavao u medicini klasičnoj, gde je svaki psihoanalitičar, odnosno psiholog i psihijatar mora da zna neku tehniku koja je učena na fakultetu i koja se ranije koristila. Sad je to izbačeno već decenijima iz neke prakse i prosto se rodila prirodna potreba da se pojavi na drugim alternativnim medijima. Tako da, to je to. Znači, sad ta klasična se držala nekih načela koja su postojala pod imenima Freuda i Junga i kasnije drugih značajnih imena iz te oblasti. Ali rodonačelnik je Freud. Znači, prosto cela psihoanaliza i cel taj pravac razvijenja je temeljen na njegovim iskustvima koje on dobio iz hipnoza. E sad, zašto je to negde stalo u tom konvencionalnom smislu i zašto to negde se nije razvilo u klasičnoj medicini? Postoje dva razloga. Drugo, zato što su neka načela ostala na freudovskom nivou, a to je, računajte, već 19. vek, a mi smo u 21. Znači, to je ono velika razlika vremenska. A drugo, što se ta njegova metodologija uči na klasičnim fakultetima kao takva, koja jeste neka temelj i osnova, ali koja su međuvremenu mnogo razvijala na raznim krajevima ovog sveta, tako da ovom metodom kojom se ja bavim je u stvari metoda koja je omogućila da se skupe sva ta znanja sa tih različitih mesta po planeti i da se integriše u jednu savremenu metodu primene hipnoze, odnosno šta je tu neki iskorak koji je u stvari najbitniji, što je Dolores Cannon saznala i videla da se Freud u jednom trenutku svojih analiza uplašio prilikom same hipnoze sa tada njegovom ćerkom, jer je na astralu naleteo, ja to zovem žargonski, na neku karakondžulu sa kojom on nije znao šta da radi. I prosto to je bio i povod i razlog zašto je on prestao da radi hipnoze. Znači, on se uplašio. I taj strah među ljudima koji postoji neko uverenje, opšte uverenje da je hipnoza opasna stvar i tako dalje, zapravo proizilazi iz samih početaka nastanka ove hipnoze kao metode dolaženja do neke ljudske istine. I zbog toga je ostalo kao neka tamni vilajet da visi kao ta informacija o tome da je to opasno. Zapravo, svi drugi pokušaj koji su se razvijali kasnije su
imali za cilj da otklone tu sumnju u to nešto čega čovjek može da se plaši, odnosno shvatila se poenta, odnosno tražeći putem smisla, razloga i postavljanjem tih jednostavnih pitanja o smislu, se došlo do objašnjenja svega toga nečega negativnog što postoji, odnosno treba uvek tražiti svrhu zašto to nešto što je negativno postoji i na šta nas ono tera. I to je negde dovelo da neke opšte istine o tome kakav je ovaj univerzum u kome mi živimo i kakva je ova planeta na kojoj smo mi trenutno, a to je da kroz negativne iskustva učimo pozitivne i to je nekako definicija našeg univerzuma. Yes. I svega što nam se dešava u našim ličnim, ali i kolektivnim životima, tako da je to ti otprilike taj deo priče. Odlično, odlično, lepo se ovo objasnio. E sad, ja bi malo da zađemo što se kaže u temu, sad kad si to upisao, nevjerojatno koliko nama posvest znači da se sve zna. Da, sve zna. I sve informacije o nama se drži. O ovom životu, o svim bivšim životima sve zna, jer to je faktički trag iskustva naše duše. Tako. Zašto ne bi znala, sve pamti. Tako, i to je meni jako fascinantno, znači baš posle ovog svega što smo imali. Kakva je to mogućnost i sposobnost da čovjek jednostavno može da isključi svoju svest i da uđe u svoju posvest, u svoje, kako da kažem, dušu i da krene da dobija informacije koje su negde, ja da kažem, toj svesnosti potrebne da bi mi dalje mogli da živimo i da radimo onda i da funkcionišemo. Pa nešto ovako, ako dozvoliš da te malo ispravim pored jednog sitnog detalja, znači nije poenta isključiti svest, to je nekako ušlo u žargonski način ispravljenja, ali je evo prosto ovo prilika da budemo do kraja precizni. Poenta je da naša svest, takvu kakvu imamo na ljudskom nivou, osvesti nešto što znači, pa treba njeno prisustvo. Znači treba da bude tu da bi nešto naučila. Kako je to najlakše? Pa zamoliti je da prosto ono se povuče sa strane i da gleda sve sa strane, da prati sve sa strane, da je ona jako bitan činilac u svemu ovome što nam se ovde događa, ali nije jedini i nije najbitniji. I prosto to je negde i uvod u razgraničavanje šta je ego, koji nešto tu čikica glupi, nešto pokušava da bude pametan. Ali i svest, šta je sposobna naša svest sve da shvati, da razume i da prihvati. Ja bih rekao mnogo toga, samo taj potencijal treba da se negde gradi tokom vremena kod ljudi, to je to. Tako je. Negde ja vidim da što dublje čovjek ulazi u svoju posvest, tako više i širi svoju svest. Apsolutno, apsolutno. Ja vidim iz mog iskustva nekako da je to tako. Pa zapravo i cilj same duše je to osvešćavanje na ovom nivou, jer onda kada se osvesti na ovom nivou, onda je to pun pogodak, onda je to zatvoren krug, onda to je neka smislena priča sa početkom i krajem. I onda imamo tu, kad imamo tu jezgrovistost, onda nam je mnogo jasnije i lakše da prolazimo kroz sva neka iskušenja ili buduće lekcije koje su nam na nekom spisku koje smo unapred napravili i onda prosto vidimo i neke zakonitosti. Kad krenemo da primenjujemo te zakonitosti, onda su stvari mnogo bolje, mnogo lepše. Onda prepoznamo radost življenja kroz te zakonitosti, jer onda shvatimo da možemo da kreiramo našu realnost. I onda je to proces koji u stvari nema granice. To je jedna igra gde smo mi zatvoreni u tome da igramo. I sad kad sam rekao to zatvoreni, to može da aludira na neko tamno obračunavanje sa tim pojmovima. Ali u principu svako od nas, svaka duša ne želi da ode iz ove realnosti, iz ove igre, sve dok ne nauči sve što je poželjela da hoće da nauči. I sad može nama da bude ovde jako teško, pogotovo teško ako nismo osvestili naš put komunikacije sa svojim sebstvom. I onda je prosto poenta osvestiti ga da bi nam bilo lakše, da bi naša ova mučena svest na ovom nivou mogla da podnese sve to na jedan prirodniji i lakši način. I onda kada prosto istražujemo polje svog našeg postojanja i sve te nivoje našeg postojanja i
i kakvi sve to možemo da se nagledamo. Tu kroz to najbolje učimo, jer onda nismo lično taknuti time, nego to gledamo kao primer, kao film na platnu, kao knjigu koju čitamo, i onda nam je lakše da to primenimo i u našoj fizičkoj realnosti. I to ti je otprilike to, znaš, kada budemo završili sa svim tim odabranim iskustvima, idemo dalje. Mnogi duše su već otišle dalje. Prosto neka nova iskustva na nekom višem nivou postojanja i to je to. Jasno, jasno. Fenomenalno. Hvala ti na ovim uvršenjima. E sad da se bacimo malo na ovu, mene ono što posebno interesuje, to su tvoji uvidi, o tome ja dosta slušam priče, znači svi znamo negde, to i u Bibliji pisano da nas negde čeka ta tri dana tame. E sad, mnogi ljudi pričaju, ajde da kažem, o tom vremenu negde i vidimo kroz Bibliju, ajde da je to negde i opisano da će da se dešava. I negde i živimo u tom svijetu sad kad se raspada ta stara iluzija, ta stara matrica. I ono što meni interesuje, kako ti vidiš ta tri dana tame, kako ti to doživljavaš? Pa ja sam to M dobio preko klijenata kroz hipnoze i regresije, M sam to nekako sam u svojim uvidima i sa ljudima sa kojima sam blizak i prosto ono prolazi kroz te tematike. Zapravo sve se to negde podesilo da se to znanje već nalazi u Bibliji zapisano kao ovo neko stanje događaja koje živimo danas nekde na planetarnom nivou. Ja sam to nešto pominjao u nekim intervjuima, gde sam to objašnjavao preko tih biblijskih termina, Armagedon, Apokalipsa i tako dalje. Četiri jahača Apokalipse, koji su to? Znači imamo kugu, odnosno u savremenom dobu to je virus, jel? Onda imamo smrt, imamo rat, odnosno pre toga rat, glad pa smrt. Rat, eto vidimo kako se negde razbuktava i još uvijek traje i tako prilike. Kada pogledamo taj negde ciklus i kada shvatimo da se to negde pojavilo pa utihnulo, pa se sad nešto drugo pojavilo pa će da utihne. Znači prolazimo kroz te neke cikluse, pikove tih nekih događaja. I šta je negde krajnji ishod toga i šta je smisao svega toga? Da se kroz te procese prave lične katarze, znači da se stvaraju neke uslovi, životni uslovi, kroz koji čovjek ili ljudi treba da prođu ta iskustva koje su odabrane. I to je jedan savršen mehanizam, jedan savršen uklopljen sat sa savršenim sinhronizacijama na svim nivoima. Sad mi mislimo da se nama nešto dešava u sinhronicitetu i kada doživimo taj sinhronicitet, izaziva taj osjećaj radosti i smeška na ustima, a prosto smo mi samo deo tog celokupnog jednog sinhroniciteta i onda su to momenti u stvari koji nam potvrđuju da smo dotakli tu kolektivnu suštinu svih duša na ovoj planeti kroz taj moment. I zbog toga doživljavamo tu radost. Evo, ti si imala malo pre taj osjećaj da se oni kao smeju, a oni su u stvari zaista duše naše su lucidne. Da. Uvek su tako budne i živahne i vrcave i pune života, je li tako? I yes. Svega toga. I u stvari taj moment sinhroniciteta je u stvari jedan prozor kao da se otvorio energije naše duše koji nas je onako okupao i prosto to smo doživjeli svoje sobstveno postojanje i na fizičkom nivou. Eto, to je sad tema o tom sinhronicitetu. I sada, nisu naravno samo sinhroniciteti, tu je ceo spektar raznoraznih izazova, lekcija, emotivnih stanja i tako dalje. Ali što više prolazimo kroz to, to smo veštiji, to smo praktičniji, to smo uspešniji. I shvatamo u stvari u jednom trenutku, ono što smo pričali malo pre, da smo mi u nekom alhemijskom, sopstvenom eksperimentu gde svojom čarolijom praviš neke nemoguće stvari. Do juče si mislio, ma kakve, ma to je nemoguće. Ili kad gledaš neku situaciju dan danas, i kad probaš da je racionalizuješ, shvatiš, ma nema ova matematike u ovome, znači nema šanse da se desi. A onda kada kreneš ovakvim načinom, kao što smo ti i ja uspeli da nađemo,
prosto kad se desi, to je magija, to je kao da si sama iskreirala svoj neki trenutak ili svoj neki bitan događaj u životu i to je u stvari trenutak potvrda ili trenutak odobravanja da je nešto učinjeno kako treba, da je nešto što je bilo kao neki izazov ili lekcija uspešno savladano. I to nas prati, to je prosto ono lepota življenja, lepota života u tome. Jeste, jeste. E sad, ta tri dana tame, kako ljudi to oni da dožive? Pa znaš šta, taj mračni scenariju se završava tom nekom... Da te, dok nisi počeo u širu priču. Da, da. Znači, mi vidimo da već nama negde, samo malo se dotaknem te matrice tog sistema, znači oni već nama propagiraju, u suštini neće biti struje, neće biti ovoga, neće biti energenata, znači već da. Mi to negde čujemo to programiranje. Ima, da, to programiranje. Oni, mi znamo da oni prate, da oni znaju kakva energija dolazi, oni se bore sad na neke sve načine nas da uvedu tu taj strah i u to bunilo. Da, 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 ideje njihovo stalno održavanje nivoa straha, ali i to rade sa svim tim informacijama jednaka koji usko plasiraju da bi izazvali taj moment straha kod ljudi. Što sa uspehom rade, ali taj strah ima svoju ulogu. Naravno. Ima svoju funkciju i svoj smisao, a on je da izvrši pritisak na te ljude da urade nešto sa sobom. Jer mi imamo tu neku inertnu prirodu, lenji smo po prirodi, kako kažemo, jel? U nekom pasiviziranom stanju, oni su se dobro potrudili oko toga da pasivizuju svakog čoveka pojavom televizije i brzih hrana i ostalo. I prosto, to ti je ona varijanta dobrog i lošeg policajca, znači oni to stalno izigravaju Boga nad ljudima na taj način. Ponudiš im nešto lepo gde oni mogu svoje hedonističke porive da ispunjavaju, a onda im ponudiš krizu i ponudiš im neke šokove sa kojima se iz tog prethodnog hedonističkog stanja teško mrda. I poznajući tu prirodu još čoveka koja je inertna, prosto oni time manipulišu ljudima. Ali i ti ljudi su neki ljudi, da kažem, i oni su u nekom ljudskom obliku. Znaš, i oni su deo te cele kreacije, odnosno sastavni deo tog našeg celokupnog iskustva kroz koje smo prolazili ko zna koliko puno inkarnacija unazad. I dobro, ovo sad što možemo da pričamo su naš neke trenutne manifestacije koje postoje danas. Tako da njihovo zastrašivanje, da to sad dolazi sudnji dan, da je to neki moment koji je kao kraj sveta, zlatna milijarda, smanjivanje, ne znam, populacije ljudi i tako dalje. Znaš, ono kad smo pričali, kad sam rekao moju suštinsku rečenicu od koje počinje moje duhovnosti, je sve što je trebalo da se desi, desilo se, sve što nije, nije. Zapravo, to može da bude primenjivo i sada, zato što da je trebala ta korona da pokosi veliku većinu čovečanstva i da to bude stvarno smrtonosni virus i da nas onako satre, pa to bi se desilo, jel? Da, i ti i ja, ko zna da li bismo sada ovde sedeli i pričali o tome. Ali to statistike danas, njihove statistike, ne mogu da potvrde. Tako. Znaš, i prosto to se graniči na manjem procentu smrtnosti nego bilo šta drugo od drugih ozbiljnih akutnih bolesti koje vladaju u ljudskom rodu. E, isto tako treba posmatrati ovaj aktuelni rat. Znaš. Sad kad prođu svi ti ciklusi, glad pa smrt, a smrt je transformacija, znači smrt treba tako razumjeti, i kad dođe taj period transformacije, on zapravo znači prelazak iz ovog starog sistema u neki novi. E sada, šta je taj stari sistem? Pa ovo, to nam je poznato, jel? Da. A šta je taj neki novi? Pa to je ono što mi u međuvremenu kreiramo. Šta, kako to kreiramo? Pa ako smo naseljeni na strahove, recimo, od korone, imaš danas ljude u jako malom procentu, ali viđaš ih. Neka bakica nosi neku masku i dan danas, ona živi taj strah još uvek, jel? Ali je to zanemarljiv broj ljudi, jel? E sad, pošto je to zanemarljiv broj ljudi, drugi su već osvestili celu priču, znaju celu priču. Neko hoće to da prihvati, neko neće da prihvati to, ali je zna. Da. Ne da je ne zna. Znaš, i prosto
to znanje nas goni da idemo dalje. I sad ono po tom biblijskom narečju dolazi do smaka sveta, gde se to opisuje kroz ta tri dana tame. Odnosno, to ti ono, Bog je napustio zemlju, realno vladala je tama i tako dalje, tako bliže. I sad je to ono, opšta, kako oni kažu, ono, kosidba ili ono, kosači kad se krenu da skupaju duše, da je to to. E sad, ako je ovo sve imalo ovako neku blažu formu svoje konačnosti, znaš, i ako vidimo farsu sebe, da je to u stvari preglumljivanje na platnu i da njihova gluma nekako ne pije ovaj put vodu, to znači da smo došli u neki ipak drugačiji period za ovu planetu i za sve nas. I da su neke frekvencije na globalnom planu drugačije, čim se to ne prima, kao što se ranije primalo. I to mi znaju. I njihovi pokušaji su očajnički pokušaj. Yes. Možeš samo da propratiš, letiniš, ne možeš da gledaš televiziju, ali kad pustiš njihove medije, shvatiš koliko su oni napregnuti. I ti spikeri, i te vesti, koliko je to sve nabijeno nekom tenzijom, kao da će stvarno sutra da bude taj smak sveta, a u stvari njih se to ne tiče. I onda poenta je da se priče samo o toj prvoj polovini cele poruke, koja glasi kao tri dana mraka, ali ima i drugi deo poruke koji glasi tri dana svetla. A to su šest dana, a onda ima i sedmi dan. A u sedam dana je Bog stvorio čoveka. I sad šta se tu zapravo dešava? Potvrda iste te priče istog tog ciklusa. Znači da imamo svi šansu da izađemo iz tog popularno nazivanog matriksa. Ja bih rekao iz jednog seta svih uverenja koje čovek imao do sada. O svom postojanju, o svom životu, o društvu u kome živi, o porodici u kojoj živi, o odnosima sa porodicom, članovi o porodice, prijateljima, kolegama i tako dalje. Znači, ta na mikroplanu se to menja. Menja se na makroplanu. Mikro i makroplan su uvek povezani. Šta je na makro, to je i na mikro. Što znači tih tri dana u stvari će biti opasnija po čoveka nego tri dana tame. Može tri dana bez struje, može tri dana bez interneta i sve su to varijante zastrašivanja u stvari. Bit će bez električne energije, bit će bez struje, čovek proživi ladanica ta tri dana. Pa čak i bez hrane i vode može tri dana. Nikakav problem, znači to nije u stvari kataklizma o kojoj mi pričamo. Ali pazi, ono kad je bio pao Facebook i ono je bilo malo čupavo, znaš, pa nema ga, pa... Da, si još ovo, pa šta ću, pa znaš, sad je ta inertnost, odnosno očita i navika kod ljudi. Kako se oni suoče sa tim nečeg od jedan put da nema, tim nemaju. Znaš, i u stvari je to moment, mehanizam kod čoveka koji pokrene niz pitanja. A šta ću ja sad ako je mrak, nema struje, treba ispuniti vreme, ne spava mi se, nisam gladan. Ljudi su zaboravili, da. Ajmo da pričamo, ajmo zapalimo sveću, ajmo ovo, ajmo ono, znaš. Prosto to vidim kao jedan blagoslov koji ti mogu da se dogodi. Ja, sad si me podsjetio u to vreme, daš koliko su restrikcije bile i to. Ja sam jedno čekala da se pali sveće, svi da se okupimo, da pričamo priče. Ja sam jedno čekala, ali da će nešto da struje. Pravi prirodni socijalni mir na koji smo mi zaboravili, načinom života kojim živimo. Ali ima i jedna druga komponenta zašto je svetlo opasnije. Zato što tu frekvenciju tog tri dana svetla neće moći bilo ko da izdrži. Da. I to će u stvari biti ono pravo čišćenje ljudi od tog nekog ustajalog, davno zaboravljenog, negativnog kodeksa koji je u ljudima, koji se sticao kroz ovo iskustvo. Jer ako smo rekli na početku da se kroz negativna iskustva uče pozitivna, mnogi restlovi tog nečeg negativnog su ostali kao pamćenje informacije šta u genima od predaka, šta u nama kao iskustvima na nivou duše. Sad kada mi radimo ove procese objedinjavanja tog fizičkog sa duhovnim, znači čitamo informacije sa DNK nivoa, odnosno čitamo fizičkog nivoa, preko onih
informacija sa duhovnog nivoa, odnosno sa plana duše, tu saznajemo sve o karmičkim, zaista karmičkim nivoima, onda je poenta simbioze iskustava u jedno celokupno iskustvo, znači to fizičko i ono duhovno, odnosno u tom trenutku ćemo shvatiti da su ona ista i neraskidiva i da su sve deo jedne priče koju mi imamo. I sada kada neko ono kaže, ne znam, prokletstvo na 9 kolena, na 12 kolena i tako dalje, to nije ništa drugo nego grupacija duša, srodnih duša, bliskih duša koje su odlučile i dogovorile se da međusobno prožive sva iskustva koje mogu i zarolaju taj krug od 9 inkarnacije ili 12 inkarnacije da bi prošli zbijeno u toj jednoj priči na lakši način, pošto je to u porodičnim odnosima. Da. Može da se prati trag predaka do 9 kolena, 12 kolena, moglo je, ranije sad čovjek je to izgubio. I onda se prosto na taj način vršilo. Šta se dešava sa svim ostalim iskustvima? Kad završimo recimo tih 12 krugova i izvrtimo se u nekim monogramom u okviru te porodice na genetskom nivou i izađemo iz tog prokletstva koje nam je tu nametnuto, šta se dešava onda? Da idemo? Pa idemo opet u neke nove cikluse, nekih novih prokletih ili parcijalno. Znači, uopšte nije važno. Znači, to je sada, kada se skupe ta iskustva na nivou duše iz svih različitih nekih života, u stvari mi dobijemo, ne moramo se trudimo da saznamo sve, mi dobijemo onda kao rezultat nas same u ovom životu. Mi smo zbir svih tih iskustava duše prethodne i svih tih iskustava naših predaka koje smo ovde do ovog trenutka skupili. E sad, kad je to sad neka prelomna tačka, onda čime mi treba da se bavimo? Osvješćavanjem tog negativnog, jel? Transformacijom u pozitivno, da li na predačkoj, da li na duševnoj strani, jel? Jer interes duše je da svest to obradi. Tako je. I to je u stvari ultimativni cilj cele ove igre. Igre. I onda prosto kad smo ušli u to, onda treba i kad smo započeli to u onim životima, onda to treba do maksimalne mere, moguće mere da razrešimo u onim životima. Mlađi ljudi imaju možda više vremena, ali to ne znači da i stariji ljudi ne mogu da prođu kroz svoje procese, pogotovo one duše koje su recimo na kraju svog nekog karmičkog reda i u ovom životu žive neke poslednje lekcije koje treba da prožive. Pa da, zašto ne? Mislim, svi smo mi tu jednaki. I šta se onda dešava tog sedmog dana kada je Bog stvorio čoveka? A onda mi u stvari, kad prođemo kroz tih 6 dana tami, 6 dana svetla, sedmi dan stvaramo sebe samog, novog čoveka, novog čoveka za viši nivo postojanja. Dolores kaže da mi u prvi put u istoriji univerzuma imamo mogućnost i prvi put se dešava taj eksperiment koji je najuzbudljiviji mogući, da ćemo imati mogućnost da ponesemo naša tela u petu dimenziju. To ona kaže. A što to znači? Znači, sećanje na sva prethodna iskustva iz treće dimenzije možemo preneti i sada se svime time postati majstori manifestacije, odnosno kreirati sopstveno telo na osnovu tih sećanja koje će biti u polumaterijalnom obliku postojanja, ne više ovako čvrsto materijalno. Gde je naravno sva iskustva su u odnosu na trodimenzionalni nivo postojanja neuporedivo lakše, su lakše energije i tako dalje. I to će biti onda potvrda ili kao da kažemo diploma na završnom ispitu fakulteta zvani zemlja, znaš, i to je to. I sad, kada neko onako divno priča o Bajkoliku, o petoj dimenziji, kako to izgleda, što iz ličnih nekih uvida, što iz čitanja tuđih iskustava, pravi neke projekcije kako bi to moglo da izgleda, onda je to jedan jako lep narativ, prosto onako, znaš, jeste lagan i sjajno. Ali onda im ja obično kažem, dobro, u redu, malo spustite loptu, mi ulazimo u kameno doba pete dimenzije. To je tek početak nekih iskustava. Mi zapravo uopšte nemamo predstavu
u šta mi to ulazimo, osim da je to neka osnova bezuslovne ljubavi, pa se gradi nad tome. Tako da nas i posle ovih iskustava čekaju neka nova iskustva, pa ćemo da vidimo, kad dođe moment za to, tad ćemo da rešavamo. Da rešavamo, tako je, tako je. Nego je bilo bitno onako negde da objasniš to ljudima, zato što vidim da kruže internetom razne informacije, što ti kažeš neko čuo, neko vidio, što iz sopstvenih iskustava, da negde možda ljudi, ajde da kažem, da osjećaju da je to ne znam šta dolazi, da ćemo mi da ostanemo bez ne znam čega, da će, da je to strašno, ali negde razumiju to što si rekao, ta tri dana svetla, to što ti kažeš, te frekvencije, neće to moći svako da izdrži tu vibraciju, to su jako visoke vibracije i frekvencije. Tako je, to, to ti je kao primjer da si bila tri dana u, u nekoj pećini i da si posle tri dana izašla napolje na sunce. Pa naravno da će da te sprži jedan objesak i nećeš moći dugo vremena da se privikneš na tu razliku. Tako da u tom kontekstu da, to treba tako razumeti. Ali oni koji su prošli svoje procese će moći da se prilagode toj frekvenciji, imaće već sve potrebne informacije koje su već sastavni deo te energije u njima i onda će moći da, da se priviknu na taj nivo. Ja. Znaš, a ima i te inercije o kojoj stalno pričam, ove, a to je to neželja da se čovek razdvoji od nečeg što mu je poznato, a sve to... Sigurnost kao. A kao sigurnost, znaš, ti kada udariš nogom o zemlju, pa je kao čvrsto tlo, pa se osjećaš da si siguran, znaš. Pa može tako i da napupaš i neku prekrivenu jamu, pa da upadneš, znaš, prosto ono ne mora da znači. Ali, ali o, i uđeš u još veći problem, znaš, misleći da si u, u zoni sigurnosti. Ove, ali da, poenta je ta sad malo igra, znaš, napustiti tu si, sigurnost i poverovati da je ovo sve o čemu mi pričamo, put kojim, ka tome misli treba da idemo. E to poverovati u nešto može samo iz ličnog iskustva. Da. Znači ako prođeš kroz, kroz ove, ta iskustva želeći da, da ispraviš samog sebe, ako ništa drugo, nek ti bude mantra da postaneš bolji čovek. Nek bude samo na tome pa ćeš uraditi nešto, božansko nešto. Ove, znači ti prolazići kroz to, nemoguće je da se ne susretneš sa svetlom koji te vodi. U kom god obliku ono da, da dođe. Znaš, i prosto ti prateći to svetlo, govorim metaforički, ali prosto to je ta suština. Da. Imaš uvid u, u tu, tu petu dimenziju, prosto znaš ne da osjećaš. Je, osjećaš da je to to, da je to taj put. I taj kompas svi ljudi na ovoj planeti danas imaju. Razlika među nama je samo ko je koliko osvestio da prvo da ima taj kompas u sebi, a drugo kad ga je otkrio, da otkrije šta sve ima u tom kompasu koji je tu. Znači, to je taj kodeks ispravnosti, ne pravde, nego ispravnosti, koji te negde vuče ka, ka onom šta treba da uradiš. I sad kad bi sveli na pojedinca i na, na iskustvo pojedinačno, čovek baveći se samim sobom, stalno propitujući samog sebe, ove, pronalazi u stvari tu granicu te ispravnosti. I kada dodirne taj moment ispravnosti u sebi, onda može i da dela, jer onda je siguran. A ako govorimo o toj sigurnosti, u stvari, tačka sigurnosti je upravo taj moment. Osjećaj ispravnosti. I to je ono. Ne čvrsto tlo na, na materijalnom nivou, nego na nivou duši. Tako je. Logično, ovo si super opisao. Sada je neko nešto komentarisao. O, pa ima tu puno ljudi. Ima, ima. Ali mislim da ima. Nema komentara. No. Dobro, više su fokusirani na nas. Ako imate neka pitanja, slobodno te možete postaviti. Zdravo sa Nela. Pozdrav sa Nela, Marko. I Mićica nas gleda isto. Mi smo u, ovo, u ovom se odlučili večeras da se obučemo. Da. No, ovaj, i mogu reći da je jako ovaj, toplo i prijatno, odnosno se negde mazim. Isto, isto. Hvala. Ove, što sam htjela dalje da nastavimo. Ja vidim, ajde da kažemo, tu poveznicu između nas duša. Na tom globalnom nivou, mi smo svi, jedi da kažemo to, jedinke, autentični, radimo svi na tom, kao ono mravi, znaš, svako radi svoj posao na globalnom nivou,
svi radimo nešto veliko. Tako je, tako je. Negde da osvestimo ljudima da svaki čovek je bitan, svaka duša je bitna. Koliko ljudi je rekajnirano sad u ovom vremenu, baš u ovom, to je i o Dolores Cannon pričao isto o tome. Tako je, svi smo povezani i to prepoznavanje kad ima neki malo viši značaj, onda to pršti na sve strane. Imao sam nedavno, pre neki dan, to iskustvo, znači tako trebalo da se nađemo na nekoj večeri i u toj večeri trebalo da upoznam dve ženske osobe koje nisam znao fizički na ovom nivou do sada i trebalo te da ih upoznam. I ajde, jednu sam upoznao, drugu, kad sam ugledao kako prilazi, prvo znao sam da je to ta osoba, znao sam ko je ta osoba, instinktivno sam krenuo da ustajem, da priđem toj osobi, ona je to sa vrata osetila, spazila sve i krenuli smo da se grlimo i da smo u zagrljaju kao da se nismo videli hiljade godina. I onda smo ono, pa da, nismo se toliko videli, imali smo neke zajedničke živote ranije, tačno smo imali uvid u taj jedan prošli život istovremeno, one iz njene vizure, ja iz moje vizure, ali uloge su bile identično opisane. I onda prosto ono, to je to, a ako nas to nešto povezalo iz tog prošlog života, na svesnom nivou u ovom životu, na nama je samo još da sednemo i da istražimo, da vidimo šta je to i da primenimo to, tu informaciju kroz praksu. Znaš, prosto kroz taj osjećaj, kroz taj radar ovde, svi mi možemo da funkcionišemo bez greške. A ljudi prave u stvari samu grešku kada smeste problem ovde ili smeste problem u emocije. Dole. Da, dole. I onda to nastaju razmimoje u životu. Disbalansi, da. To je opet i u energiji problem, isto disbalans energije muško-ženske i tih stvari. Principi to. Pa da, ono bi trebalo da bude ravnomerno raspoređen 50%, 50%. Ali ne mora da znači, i to je stvar koju na nivou duše mi odlučujemo. Ako na nekom životnom iskustvu, tebi kao ženi, je potrebno da imaš malo više muške energije u sebi, ti ćeš je podesiti pre nego što se rodiš, da ona bude zaista tako. Jel, taj balans muško-ženskog principa u stvari dolazi sa inkarnacijom duše u fizičko telo. Tako je, zavisi šta. Znaš, tako, ne nalazimo ga u fizičkoj ravni, nego ga donosimo sa sobom. Znaš. Tako da je to stvar onog mikropodešavanja koje samo duša može da podesi, ne racije u ljudski. Jasno, jasno. Znaš. A nekad se desi taj disbalans tokom iskustava, a onda je valja to naravno proveriti šta je, da li je to doneto sa svrhom, kao duša koja je to donela, ili je prosto doneto na način da se kao posledica nekog iskustva da se desio taj disbalans, onda treba da otkrijemo šta je to iskustvo poremetilo, šta je uzrok tog disbalansa i kada to shvatimo, shvatili smo u stvari lekciju neku kroz koju je neko morao da prođe. I onda smo proverili da li je ta lekcija naučena, pa jeste, tražimo da se izbalansira to na prirodni nivo 50%, 50% i onda smo time doveli tu osobu u potpuni balans tog energetskog tipa. Jasno, jasno. Ono što bih ja htjela, ja i ti smo skoro pričali, kad smo se čuli telefonom, ja sam ti pričala to neko iskustvo koje se meni desilo, da kažem da je to bio lucidan san. Mada je meni bio osjećaj kao da sam u astralu tako negde, gde sam bukvalno se realno doživjela. Znači ja se odjednom pojavljam na nekoj poljani i ja se krijem, znači ja tražim mesto gde da se sakrijem na toj poljani, znači ogromno, sred bjela dan, onako dole kao žuta slama. I sad vidim stenu i ja bukvalno, što se kažem, trčavam tu kod te stene i čučem dole i ovako pogledam gore i vidim ovo prirodno nebo. Međutim, što se dešava, ja krećem da probijam kroz ovo nebo naše što vidim i krećem da vidim ogromnu svetlost, ogromnu neke, da kažem, kao druga dimenzija, da je kao nešto drugačije. Međutim, ja čkiljim koliko je to za mene, da kažem, jako. Ali opet se krijem tu gde jesam da mi niko ne vidi. Šta ja to? Imam oči kao da sam upala negde gde nisam trebala i došla nešto da vidim, da obratim pažnju. Gde smo pričali negde da si ti isto imao neko meditativno iskustvo stanje, da si ti vidio da se nešto novo, ajde da kažemo, zakuvala. Da, da.
Pa vidi, znaš, ti si videla tu svetlost, jel? Da. Ovo, to je tvoj uvid probaja kroz ove, našu realnost koju mi percepujemo ovako. E sada, postoje energetska mesta na ovoj planeti koja su prirodni portali u druge dimenzije ili u druge realnosti. Postoje iste ti portali na nivou naše unutrašnje spoznaje, gde mi možemo da kroz astralna putovanja prosto prođemo kroz iskustva, prolaska kroz te portali i odlaske u neku drugu ravan. Ako bi sada pričali o svim nekim mojim iskustvima na tom astralnom nivou, to bi nam trebalo dane i dane da pričamo. Ove, ali je suštini to taj moment kada se ti, kad se pred tobom ili nad tobom otvorio portal neke drugačije realnosti. I sada ti, naravno ništa to se nikad ne dešava slučajno, uvek je to sa nekim određenim razlogom. A najčešće zajedničko svim tim razlozima i zašto se to uopšte dešava nekim ljudima, je taj prosto steknu sigurnost u same sebe, da su kadri sposobni, zaslužni i da je to moment kada je prosto dato da se vidi nešto što je drugačije od trenutka pre toga. I samo otkrivanje toga donosi neku informaciju, neku poruku. I obično se prvo traži na simboličkom nivou, na nekom opisnom nivou, da bi kasnije u nekom sleganju te informacije došli čak i do praktičnih nivoa značenja koji nam služe čak i u svakodnevnici. Znači, i onda prosto sve te informacije nekako postepeno prolaze kao kroz neke slojeve dok se negde konačnosti ne uzemlje, mi govorimo o nekoj potrebi uzemljavanja, da. Stalno i kada meditiramo i sve, uvijek imamo taj moment, taj sad da se malo uzemljimo, pa da se povežemo, pa da ta energija ima svoj tok i tako dalje. U stvari, mi tim pojmom uzemljavanja kažemo, mi smo ovde, tu smo, lokacija zemlja, tu i tu, znaš, prosto usmeravamo svojom namerom put informacije ili put energije u nas. I dalje, šta se dešava, pošto energija stalno mora da ne kruži, znači, kada pošaljemo kroz dušu planete Zemlje tu energiju, tu informaciju, ona nađe način da to transformiše i da vrati univerzum. U tom vraćanju, u stvari, šaljamo potvrdu univerzumu, signal je primjen, poruka je stigla, ajmo idemo dalje, znači, prosto to je smisao traženje toga. Znači, iskustva mogu biti razno razna, kao ovo tvoje, kao ovo moje. Ja sam imao više puta, da kažem, iskustva kontaktiranja razno raznih božanstava. To znači, naravno, nisu bogovi u smislu da ih ja percipiram to, nego su to entiteti ili energije koje postoje od vajkada tu, možemo ih zvati razno raznim imenima. Među njima, po meni je pogrešno to zvati hijerarhijom, već nivoima svesti, gde sam, recimo, imao iskustvo da uđem u neku istočnjačku terminologiju, da upoznam bogove sa istoka i da prođem neke vrste konverzacije sa njima. Došao sam sve do Brahme i imao konverzaciju i imao povratnu spregu, isto tako neko uzemljavanje informacije koje mi se zaista u ovom životu obistinila. I sad, šta je to? To je neko trajno stanje. Znači, ti kad prolaziš na tako nivoje, visoke nivoje astrala, tebi se u stvari manifestuje u tom životu neko trajno stanje. Nešto čemu više ne moraš da primiš, nešto čemu je to postao način ili navika života, ili postaneš to, da i život živiš. Znaš, ono što si rekla u onom live-u, ti živiš, džotiš, znaš, prosto to je tvoj način života. Da. Znaš, tako isto, slično i ovo, kad imaš neke spoznaje, nešto postane tvoj način života. I sad, to što se me ti pitala kroz ovo pitanje, je bio moment komunikacije sa Krišnom,
gde je on meni pokazao, pošto je Krišna i rušitelj i graditelj svetova, znaš, i on ima sad u tom kontekstu svega ovoga što pričamo značajnu ulogu, jel? Jel, pogotovo u onoj krajnjoj fazi kad dođe ta smrt, odnosno transformacija, da on treba da pomogne ili da usmeri ka razrušavanju nečega staroga, da bi na mestu toga izniklo nešto novo, znaš. I sada, kako je on to zamutio čorbu, kako ja kažem, ja sam nekako to slično vidio kao i na onoj slici ispred mene, znači kao jedan kovitlac, gde on u stvari kao da meša tu neku čorbu, tu supu događaja, i odatle, negdje iz nekog beskraja, uvlači u to neku novu tamu. I ja sam bio u tom trenutku zgranut. Znaš, to je kao trenutak u kome bi poverovao na sve one crna scenarija koje sam ikad u životu imao prilike da čujem i da vidim. I ja sam pitao kao, šta je ovo? A onda on onako nonšalantno rekao, pa to je novi sadržaj tame koji treba da zameni stari sadržaj tame. Otprilike šta nije jasno. Da, kao kuva se, ne može više staro, pa kuva nešto novo. Fenomenalno. Tako da sam, u stvari, znaš, uvek su mi lepe iskustva, zato što uvek izađem iz svih tih uvida i meditacije u jednom blaženstvenom miru. Kakva god da je informacija došla, prosto osjećaj da to tako treba. Tako je. I prosto taj osjećaj ništa ne može da pogura. Nikakva emocija, nikakva misao, nikakva okolnost života. Ti kada osjetiš da nešto tako treba. Primera rade, ja idem na ekstremni primer da bi ljudima nekako bolje približili, je da li majka deteta koji postane ubica voli svoje dete. Pa voli ga, bezuslovno, iako je ubica, iako je ono stubu srama i sve, voli ga. Znači, nije merilo po ljudskim kriterijumima, već je merilo po božanskim. I to je prosto ono, Bog prašta svima, Bog prašta grehe, ako ćemo po toj terminologiji. Ako Bog prašta grehe, zamolimo Boga da nam oprosti naše grehe. Ako ne znamo koji su, ili ne znamo ih sve, da tražimo od njega i znanje i neznanje. I onda kroz taj proces osvešćavanja, znači da će to kroz molitvu, kroz meditaciju ili kako god je kome negde ovde pri srcu način na koji treba to koristiti, ali savjetujem svima da prođe kroz to. Jer prosto to je ono što ti odvuče sav teret, sve nepotrebno, iz tog života, iz prošlih života, iz svih tih nekih iskustava predaka. I prosto kada osjetiš da si većinu tereta vukao, a da nije tvoj teret. Tako je. Da su krenuli problemi sa ramenima, sa kičmom, da se savijaš, da ovo, da ono, ti shvatiš da si je vukla tuđi teret. Tako je, to se kod mene baš desilo. Da. I to oslobađanje je danas učinjeno, znaš, kako? Tako što pitaš šta je uzrok tog tereta. Da, što se dešava. Gde je taj uzrok? Zašto se dešava? Koji je smisao toga? Jer tu uvek uče dve strane. Tu nisi samo sam, znaš. I taj nečiji teret koji si preuzela je nekog učestvuje u tome. A tebi je dovoljno da osvisiš tvoj deo ulogi u tome da bi promenila tu realnost. Tako. I samim tim, često puta se dešava kad neko sam razreši sa sobom svoju odgovornost, svoju udeo u tom i tako dalje, a vidi ona druga strana automatski se promenjava. Da, da. Od jedan put, ni iz čega, kako? Pa zato što si ti promenio svoju energiju prema tome, tako, ti menjaš svoju realnost. I u stvari, mi stvari stalno potvrđujemo koliko smo mi majstori manifestacije na nivou duša, što nas i kvalifikovalo da dođemo ovde. Jer ljudi moraju da razumeju da je na višim nivoima postojanja, gde smo mi majstori manifestacije i kreacije i svega, užasno lako. Da, tamo je to lagano. Jer su energije lagane. Tako je.
A razlog zašto smo ovde? Zato što je teško i izazovno. To su prvi i osnovni razlozi zašto smo mi odlučili ovde. Da to znanje koje može lako da se manifestuje, istog trenutka kako pomislimo na nešto, tako da to isto uradimo u uslovima gde su guste energije, gde je teško, gde postoji materijalni svet, gde znaš, se sukobljavaš sa mnogo tih izazovima, koji su u stvari ta transformacija, te negacije, tog teškog, u nešto što je lagano. Jeste. Sve to, samo je to point. Ja bih se dotakla i tih sinhroniciteta, ne, mi kao jeo sinhroniciteti znakovi na putu. Ono što sam ja iskusila kroz moje iskustvo, jeste da te sinhroniciteti mi pravimo. Moja duša kreira. Pa, kad se steknu uslovi našim učešćem, radom na sebi, svim tim otvaranjem polja ka svetlosti, jel? Onda krenu sinhroniciteti. Sinhroniciteti mogu da se tumači i na negativan način. Znaš, ono, joj, me poteralo, neće, da, malar me bije. Neće nesreća sama, uvek je tri u nizu, znaš. Da, divo ti to su sinhroniciteti. Yes, da. I to smo iskreirali, znaš. Odnosno, šta je poenta i kod jednog i kod drugog? I kad nas se desi to lepo, pogotovo tad treba da se zapitamo šta je uzrok tog lepog. Jer ako tražimo odgovori za nešto što negativno treba da rešimo, isto tako postoje uzroci stvaranja tog nečeg pozitivnog. Ja, znaš, to je osvećavanje tog pozitivnog, u stvari daje na kvadrat mogućnost za nešto dalje. I olakšava moment kreiranje negativnog u pozitivno. Znaš, kada ti daš taj moment, kad nađeš uzrok, zašto je nešto lepo desilo. Ali ne na fizičkom nivou, ne zato što je lep dan. Nego, znaš, da mu nađeš stvarni uzrok. I onda je to, u stvari, kažem ti, najoslobađajuća moguća energija. E, tad se dešavaju svesni sinhroniciteti. Mm-hmm. Sinhroniciteti koje možemo i sami da iskreiramo. Samom pomisli, na istom tom nekom nivou duše, da spustimo, da se dogode zaista na fizičkom, a to su oni momenti, želeo bi da vidiš neku osobu dragu koju, znaš, ono, nisi dugo videla, ili da se čuješ sa nekim, ili da uradiš nešto jednog dana, nekog dana, nekom trenutku šta si hteo, ali nekad se vraćaju i stvari, da kažem, iz naše prošlosti, iz našeg života, gde su ostvarena neka bliska prijateljstva, gde postoje neki bliski emotivni odnosi, a su se nekom vreme zatajili. Mm-hmm. Dok smo mi prolazili, to može traje i godinama i decenijama, kroz neka svoja iskušenja i teška iskustva. I sad, kada izađemo iz tog kovitlaca i izađemo ono, na neku površinu, ja, onda se desi da počnu te osobe da se javljaju. Mm-hmm. Pa onda da se tu desi jedan mili odnos, bliski odnos. Pa tako onda, to sve uživo? Da, to je jedan od naših gledalaca to meni pričao pre neki dan. U stvari ti sinhroniziteti su ništa drugo nego potvrda našeg uspeha u našem radu. Znači da smo negde dobili jedan vid nagrade za neki uspešan savladan problem koji smo imali, ili korak ili više koraka, nije važno. Nekako je došlo u tom pravom času. E sad, ti sa tom pozitivnom energijom i sa tim okolnostima koje jako lepo utiču na tebe, treba opet da uradiš nešto. Da. Ajde kao iz toga da se sada kreira, to govori, to je taj moment na kvadrat, jer kada dođemo do uzroka zašto su nam se desili ti lepi sinhroniciteti, onda sebi stvarno možemo da otvorimo onako polje i ljubavi, i sreće, i radosti. Jednu lepezu. Lepezu. Jeste, jeste. Potpuno magije. To ti je to. Odlično si ovo opisao. E sad, što se tiče, mogli bi da pričamo još na temu, da se vratimo malo na tu hipnozu i regrese terapiju. Ono što sam ja videla, da neki ljudi, ajde da kažemo, da su dosta zatvoreni za taj osjećaj. Mm-hmm. Da osjećaj, da se spuste u osjećaj, da se spuste i tvrdi su. Ili što ti kažeš, budu u tim donjim čakrama.
Znači, kako mi nekako tim ljudima da neke stvari, šta bi oni mogli da porade na tome da se otvore u tom osjećaju, znači da uđu, da spuste svijest u stvari u srce? Pa ovako, imaš zatvorene ljude na mentalnom nivou, jakih uverenja, rigidnih stavova, da. I tako, znaš, prosto taj nivo. Imaš ljude koji su u nekom svom emotivnom kovitlacu, koja je bura koja stalno traje i koja im ne dozvoljava da osete taj moment mira. A ta središnja tačka balansa je upravo to mjesto, znači srčane čakre ili naših osjećaja kroz kojih mi u stvari imamo sve ono što smo malo prepominjali. E sada, kako da se čovjek izvuče iz toga? Postoje dve stvari koje prosto ono, mogu da se urade. Prva stvar nije do nas. Prva stvar je nešto što se inače dešava na planetarnom nivou, pa smo to pomenuli, to je znači povišavanje tih frekvencija na ovozemaljskom nivou, gde one olakšavaju i omogućavaju da se čovek rastereti, da prođe da se snađa, ajde, tako da kažem, glupa reč, ali ovo je shvatljiva. Znači, tu je negde kao imali smo srećnu okolnost ili nešto se tako desilo. A druga je stvar da ti svesno uđeš da istražuješ šta je problem. Znači, to je u stvari jedan bitan moment od koga zavisi sve. Tako je. Tu je taj moment odluke da čovjek hoće da krene, da preuzima svoju odgovornost i da traži uzroke u sebi. Bez toga nema. Znači, prosto ono, dao sam imao jedno ili dva iskustva neuspele hipnoze, gde smo došli do tog momenta da čovjek neće. Da i tog neće. Da je bio nagovoren od strane okoline, da ovo, da ono. Znači, nije došlo neko vreme ili moment, ili taj čovjek nije dovoljno zreo, ili nije se dovoljno olupao da zatraži pomoć. I, okej, tako treba pustiti, prosto to je... Još nije vreme. Još nije zreo, znaš. Ali, u principu, pošto smo svi u tom nekom kovitlacu tih novih energija, drugačijih energije, koje su na frekventnom nivou više, mi pre ili kasnije, sad zavisi od individualca, ko ima veći otpor, on će se emotivno ili mentalno, znaš ono kako ćeš izblamirati noja, ne, kako ćeš ubiti noja, izblamiraj ga na betonu. Jel, kao ne može glavu u pesak. Da. E, znači, mentalno kada doživi taj obrazac, doživi da je prevaren, da je izmanipulisan, da su ta uverenja, ove nisu prava, nisu priroda, nisu ljudska, nisu ovakva, nisu onakva, onda čovek kroz tu katarzu neku krene u neki proces da rešava to. Prosto svaki čovek ima taj input u sebi, znaš. Isto tako, ako su neki dugotrajni emotivni problemi koji su vezani za porodicu, za članove porodice, novu porodicu, tvoju porodicu, staru porodicu, znaš, ili odnosi na poslu, kolegijalnost, nekolegijalnost, ovo, ono, znaš, to se prosto, ono, na taj način desi takva neka drama, emotivna drama, koja bude, u stvari, inicijalna kapisla da se počne neki proces. To je, znači, neka strana pukne do te mere, ili ti kao individua ne možeš više to da trpiš, ili taj neko napravi takvu scenu da tebe potakne na neki... da počneš da postavljaš pitanje. Jasno. Čim čovjek počne da postavlja pitanje samo sebi, zašto mi se ovo desilo, a ne zašto je taj neko nešto uradio, je početak procesa. Za svakog. Tako je, to je najnistavljeno. To je, definitivno. Tako, čime ja sam ovo zaslužio, je model naše patnje, ili što se ovo meni dešava, ili dana. Znači da si ti još uvek u tome, ali si već počeo da postavljaš pitanja. Tako je. To će te odvesti na ovaj način do problema. Kad si ti počeo? I duhovni razvoj ne mora nužno da znači ajmo svi da meditiramo. Da, svako ima svoj put. Neko će dobrano to rešavati u hodu, na sinhronicitetima, na okolnostima. Znaš, neko lakše emotivno proživljava ili propušta emocije, neko teže. Taj ko lakše to može da uradi, taj može dosta toga i u hodu, fleksibilnije.
A neko ko ima neke čustvene uverenje ili emotivne probleme, to je zatvoreniji. Kad tih najzatvorenijih, ajde ne kažem da će oni doći poslednji na red, to nije pravilo, zato da. Što sam se susretao sa ljudima, ali će možda na teži način imati da se osvesta. Da. Ali da je to proces koji će obuhvatiti svakog pojedinca pre ili kasnije na ovaj ili onaj način hoće. Znači, onda prosto, kada ja ovo pričam prosto iz iskustva nekog koja sam do sada stresla sa ljudima, vidim kako se to širi, vidim kako se širi na druge ljude. Kad neko postigne neki uspeh u svom životu i vidi tu razliku, zna o čemu priča, on će to naravno proširiti mnogima, znaš, i tim drugi ljudi okolo se zainteresuju, znaš, prosto ono pribuku nove mnogima, znaš. I to je to, nekako lančana reakcija ide. To mi je jako drago što viđam svaki put, skoro. I da su mi to neko uveravanje da na kolektivnom nivou se zapravo dešavaju promjene, znaš. U jednom momentu će se desiti ta kritična masa, a ja mislim da ta kritična masa ima veze sa ovim pitanjem među prema što sam mi postavio tri dana mraka. Znači, to je sada da veći procenat ili udeo populacije već prošao tu promenu u sebi. Znači, na ovaj ili onaj način. Nije bitno ko je dok je stigao, da je krenula ta promena. Onda je to ono što imamo u zakonu privlačenja, Esther Hicks je to lepo formulisala, pa zato koristim. Počinje momentum događaja. Znači, to je sada momentum početka kreacije nečeg novog. Momentum događaja, mnogo mi se sviđa taj izraz. Da, jako dobro. Ali on je, ne ide čak za one analitične umove koji su malo skeptični, čak izmeren koliko traje. On traje 68 sekundi. Znači, za nešto malo više od jednog minuta svaki čovek nije svestan koliko pravi te momentume događaja. Odnosno, kada ti dođe neki stari obrazac, neka stara misla i tako dalje, jedino što treba da uradiš, ako ti se ne dopada to što ti je došlo, da usmeriš pažnju na nešto drugo. Da ne bi dozvolio momentum događaja. Tako je. Da se kreira. I tako se kreira. U stvari, to nam je dato. Da ga koristimo, malo ljudi to zna. Znači, momentum događaja je samo to usmeravanje. Ti, kada držiš pažnju na nečemu duže od 68 sekundi, ti si započelo već kreiranje toga. Da li će to imati konačnu, uspešnu materializaciju u fizičkom obliku ili u tvoje realnosti, zavisno od toga sa koliko energije si ući u to na samom početku. Tako. I to je to. Jasno. Znači, a ta energija sa koliko je odavde? Da, to mi se znači. Nije odavde, nije iz emocije, nego iz osjećaja. I to ti je to. To ti je to. Odlično. Kako je, kad je kod tebe počela se razbija ta iluzija, kako ti je bilo? Jo, olakšanje. Znaš kako olakšanje da se taj neki stari Ivan iz tog nekog zadrtog stanja rasteretio. Da je počeo da sanje luzidne snove, da je lebdi, da je lesi. Oslobađajući. Da. Dakle, to su mi dolazile mnoge potvrde. I dan danas mi dolazi kada tako nešto novo značajni urodi. Znači, taj neki povetarac, ta neka energija koja te drži u jednom gotovo bestežinskom stanju, gde ti ne osjećaš težinu postojanja, nego je lagano. I prosto je, ne znam, božanstveno osjećaj. Ja sam prvo bila, svaka im čast, kako su me prevarili, ali sam bila opet, drago mi je što sam uvek negde osjećala, negde sam uvek osjećala. Da nešto se dešava, znaš, i onda, što ti kažeš, bilo mi je oslobađajuće, bilo mi je, joj, nisam luda, ne tripujem, znaš, kao istina je, stvarno vidim to što se dešava, da mi je mnogo pomoglo, osvestilo. Ja sam vidim da možda i oni imaju neka, da li neko nešto pisa, nije niko ništa, slušaju nas pomno. E sad, o čemu još bi volela da popričam s tobom, jeste o toj hipnozi, znači tu stvari čovek, ajde da kažem, uopšte nije
nema svijest o tome šta se dešava, kada je baš čista hipnoza u pitanju. Pa ne, znaš kako ja to objašnjavam. Moj zadatak je da kontrolišem i ne dozvolim nečije svesti da se uplete u hipnozu. I imam načine na koje to pratim i kako se tako nešto desi, imam načine da korigujem taj moment i da usmerim na ovaj da će svest i dalje ostati u pasivnoj ulozi posmatrača. A to da će svest ući dublje u neko besvesno stanje je odluka same podsvesti. Mm-hmm. Znači, ako ona, recimo, odluči, to sam sad imao skoro i danas se ponavljalo sa Mike, znači, ubaci ga u dublje, u stvari, to je stadion mira. To je kosmički mir. Da. Znaš. I to su momenti gde ti, u stvari, tvoje svesto percepira na takav način da se ne sjeća. Mm-hmm. Jer tad, kad se uspava svest, isključi se čarni korteks, memorija i zato se ničega ne sjećaš. E sad, podsvest može da nastavi da razgovara ako želi, a može i da se pravi nisam tu. Mm-hmm. I da prosto drži klijenta u tom stadionu mira. Kažem ti, skoro sam imao tu jednu ženu koja je toliko mnogo je bio potreban osjećaj tog mira, koga nije doživjela, ne pamti koliko dugo. I onda je to bilo isceliteljski za nju, samo da bude u tom osjećaju, to stanje puno znači. Tako je. Kad se čovjek seti ili podseti tog stanja koje u svakom čovjeku postoji, samo je pitanje tog podsećanja, tog osjećaja kako izgleda, najedanput su sve stvari rešene. Tako. Iz te pozicije nema stvari koje nije rešene. Nema nemoguće, sve je moguće. Tako je. Baš tako. Tako da bi ti to otprilike bio suštinski odgovor. To. Odlično. E sad, pošto dosta putuješ po svetu, dosta si vidio negdje i drugi, ajde da kažem, u naciji dešavanja, što se dešava. Pošto ja vidim, isto radim sa ljudima iz sveta, povezana sam dosta, ajde da kažem, i s našim ljudima koji su preko u inostranstvu. Ja vidim da ljudi su krenuli da se bude, da se osvešćuju, da svi nešto rade na sebi, da traže sebe, što je meni jako velika sreća i jako sam zahvalna na tome i vi, jer to što smo malo pre rekli, svaki pojedinac je opet u toj mreži i povezan je sa svim. Tako je. Kako je tvoje iskustvo što se toga tiče? Pa nekako ljudi koji dolaze, ajde da kažem uslovno rečeno iz inostranstva, su, bar ja imam takvo iskustvo, mnogo otvoreniji ili možda im je edukacija na višem nivou, jer su ne znam na koji način imali mogućnost da se više obrazuju o čemu se to radi. I čini mi se da se njima to, zavisi naravno od slučaja do slučaja, ali ide lakše, sam čin hipnoze ide lakše. Otvoreniji su prosto, relaksiraniji. Ako bi želo nekako da poređem, mada je to glupo, znaš, prosto ono, jasno je da ako živiš u nekim drugačijim sredini, da poprimaš neke osobenosti te sredine i to je to. Ali su mi draga, sad te iskustva, znaš, najdraže su mi, znaš, u stvari, koji ljudi. Intimno, onako, nekako je to najsadržajnije, ali prosto zbog broja učesnika je to tako. Ove porodice. Porodice su meni na prvom mjestu. Znači, gdje god ja da odem neka porodica i toliko mi je milo zato što ih onda gledam u procvatu sve njih zajedno na jednom mjestu. Kao celina. I to ne znaš, ti procesi su prelepi za gledanje. Yes. I tačno se vidi, naprimjer, što to rod, to taj roditelj, što to dete bira tog roditelja. Tačno se vidi cijelo pakovanje. Duša, ugovori, šta se tu došlo da si igra. Tako je, nekako isproverava. I mnogo mi je drago kad uhvatim čak i članove neke šire porodice. Znaš, obično se to radi o bratu, sestri, oca, majke, naš, pa tu njihova deca, pa naš, prosto ono sve povezano. I kada se uklope odgovor, to je vrhunac. Znaš, tako je. A to su jednostavno pitanje koje svima njima postavljaju. Mm-hmm. I onda
nekad posle zna da da odgovor iz ugla posmatrača, odnosno prilagođena svesti tog nekog, ali uglavnom su to isti odgovori. Mm-hmm. Znaš, kada pitam recimo šta majka treba da nauči od ćerke i kada pitam ćerku, odnosno kad pitam majku jedno i drugo, znači mm-hmm. majku pitam šta treba da nauči od ćerke, a šta treba ćerka da nauči od majke. I ako se taj odgovor što ćerka treba da nauči od majke podudari sa odgovorom koji ćerka kroz svoju hipnozu da šta treba da nauči od majke, onda je to to. To je to, da dobiješ potvrdu od ove, od da ove kažem, strane. Od ove strane nezavisno, tako je. Neko nešto upisao, da obratimo pažnju. Mi smo se ovde negde smestili da bi nam bilo udobnije. Magnolija je komentarisala. Kaže, ugledah malo čas Maki u njenoj emisiji u štiklama, suknji sve u fulu, garderobi za jednu televizijsku varijantu kao voditeljica koja okuplja goste, ovako zanimljive goste. Da sam Vidanović, nacrtala bih tu situaciju. Hvala Magnolija. Uskoro, da, biće, evo vi, ko da si osetila što smo danas pričali. Evo Gordana šalje srce, evo i tebi Gordana srce. Hvala, divni komentari. Šta imaš možda, ili imaš možda neki stavi što se tiče ove dece? Vidimo da ova svesnost ove dece uopšte nije na našem, ajde da kažem, da negde mi se negde... Mi smo patujici. Da, patujici raspram njih. Glupi patujici koji treba naš od njih da nauči i ne svetaju ništa i zbog sopstvenog nerazumevanja osuđujemo i kao to da. Sputavamo. Pa da, ali oni su tu znajući kakvi smo i znajući ko smo i ne odustaju. Jasno. Tako da, nema šta, video sam to svojim očima kako izgleda. Ove, i mislim, znaš, ono, sve to ostavljamo našim pokoljenjima, znaš, i to ta mantra. Mm-hmm. To je nekako važilo u našoj prošlosti, da. Bilo jako bitno. Sada tu više nema te mantre za kome ćemo i kakav ćemo svet ostaviti. Više primećujemo osude na račun tih mlađih generacija, ja vidim ništa ih ne interesuje, samo su u igricama, samo su, znaš, da, u nekoj svojoj realnosti koja nikakve veze sa ovom našom. E sad, poenta je da se mi oslobodimo naše realnosti. Da. Tako je. To je poenta, znaš, i oni u stvari svojim postupcima, bezobrazlukom, svojim svetom, nama pokazuju, a možete da budete u vašem svetu. Da, nema potrebe, da. Kreirajte vaš svet koji tako vama je. Odgovara, šta mi radimo, pa mi živimo u našem svetu koji nama odgovara. Tako je. I to je, u stvari, ništa ne mora ni da ti kaže, pokazuje ti. Jeste, pokazuje ti. Znaš, i onda prosto, ove, ljudi, roditelji koji imaju problem sa takvom decom, mm-hmm. no, smatraju to problemom. Da. U stvari jedino što treba da se zapitaju gde su ti problemi njima samima i da krenu da otklanjaju svoje sopstvene prepreke. To je ujedno i način da bolje razumiju tu decu šta rade, da tako ih bolje upoznaju ko su oni u svoje biti, zašto su se rodili tu. I takve trenutke kad doživim da vidim da je proradila ta vrsta mm-hmm. komunikacije između dece i roditelja, onda to je nezaustavljivo. Nezaustavljivo. To je kreacija ljubavi na sve strane. Ušao bi u mene, da možeš. Ušao bi u mene. Jeste, sam sad rekao nešto pametno. Izgleda, čim si ga tako privukao, znači sve vreme uz njega. Kaže se, Nela, odličan styling, joj, hvala puno, ovo baš gre i baš je jako prijatno, osjećam da će mi ovo biti omiljeni duks. Inače, jako volim tople stvari. A naš Laki se raspilavio, znači, to ko je pun ljubavi i emocije, a da. Baš te osjeća. Ovo je dovoljno super što si rekao za decu, jer ja vidim da mene moje dete u stvari uči samokreiranju, da je sve igra, da sve gledam kao igra, kao veselost, kao avanturu. Život je avantura u stvari, nego smo mi to negde potpuno zanemarili i od sve ove silne matrice, sistema, programa u koje smo se ušli, mi smo totalno zaboravili da je u stvari da smo mi ovdje došli se projedemo, ajde tako da kažem, da, negde da učimo, da spoznajemo kroz život, kroz tu avanturu života. Tako je, tako je. Što je fascinantno.
Tako da, eto, polako ja vidim taj neki optimizam sa premnogo ljudskih grešaka umeđu vremenu, ali ovaj, prosto to je to. Ako su ljudi hiljadama godina bili u nekom drugačijem, odnosno ovakvom stanju, onda je prosto i prirodno da to kad krene da se oslobađa i da se menja, da su te negativnosti vidljivije. Znaš. I onda prosto kad su vidljivije, a to je projekta suština rada na sebi, kad je nešto vidljivo i kad nešto prepoznaš, onda imaš možda i neku ideju šta ćeš s tim da radiš. Koji je to način kako da možeš nešto da skloniš što ti ne prije. Jasno, jasno. To je to. Odlično. Mi smo neki već sat vremena tu. Ne znam koliko će da im drži pažnja. Možemo još raznim stvarima da pričamo, stvarno mi imam ideja, da, znaš. A trite, pitan sam još da smo tu još malo. Pa, mene zanima, kad ti vidiš, ajde da kažem, taj skok, ali da već krenemo na fizičko, već da vidimo to, ajde tako da kažem. Zar da ne vidiš na fizičko? Pa vidim ja na fizičko da se on dešava, ali kad će to... Pa tvoja realnost će vrlo brzo da ti potvrdi taj skok. E, meni, ajde da kažem, video. Ja opet pratim... Znaš, kada se dogodi promjena na fizičkom nivou... Kad će narod, na primjer, ajde da sad budem bukvalno... A ti hoćeš opšte da budem. Da, opšte, da. Znači, kad će narod da shvati da sve od njih zavisi? Uh-huh. To je ta svjesnost u kojoj mi... Pa ne, neće još. To je proces koji se meri verovatno u godinama ispred nas. Da. Prosto moramo da prođemo na tom globalnom nivou sve ove faze događanja. Sad, koliko će tu da odluči ko da bude u tim fazama involviran svojim mislima, osjećajima, intelektualnim naporima i tako dalje, to je već stvar na ličnom nivou. Ove, da li je ulozi novinara, da li je ulozi duhovnika, da li je ulozi ekonomiste ili bilo koga, nije važno. Znači, tu novi ili na onaj način ljudi na različite načine zapravo učestvuju u cijeloj toj stvari, a tim učestvovanjem na različite načine u stvari vide i mogu da dožive promjene na ličnom nivou, ako žele. Da. Svima nam je data ravnopravna mogućnost. Znači. Pa kad shvatiš, jeste Ukrajina blizu nas, jeste to rat tu pred našim pragom, ali nije kod nas, jel? Aha, pa dobro, ali tu je neko zvonce koje je tu blizu, znaš. To ne znači da će biti ovdje, ali je prosto ono povod da počnemo da postavljamo sebi pitanja. Da. Znaš. Ne nekom drugom. Sebi, da. Sebi. Znaš, to je, kad će ljudi, to prilike što ti kada, kad će ljudi da se osvijeste, da shvate da je sve u njihovo. Pa, znaš šta, skok mog posla i skok ljudi sa kojima radim se desi u vreme korone, pa sad ti vidi. To je to, znači, osvješćuju se ljudi. Tako je. Odlično. Interesuje me kako ti vidiš na to, na primjer, ja čujem da dosta, na primjer, za decu kažu, autizam mnogo prisutan kod dece, ali ja vidim da to pogrešno srstavaju tu decu. Ja to ne vidim kao autizam, nego ja prosto vidim da ta deca jednostavno nisu u ovom programu, u ovoj matrici, da su oni deca izvan ove... Bilo koji je autizam, pa čak i taj klinički, jel? Da. Najduži red duša da uđe u neko telo, da se inkarnira u neko telo, upravo u telo, defektno telo ili autističnu osobu. Zato što se na taj način duša ubrzanim procesom kroz jedan život oslobađa karmi za 10 života unazad. I na koji način se to dešava? Tako što ta deca ili ti ljudi sa, ajde kažem, sa posebnim potrebama, rađaju kod drugih ljudi povišen nivo empatije. A kada se aktivira tvojim prisustvom povišen nivo empatije, ti na taj način u stvari sobstvenu karmu lečiš, čistiš. I žrtvuješ se, jel? Da proživiš jedan takav život. Ali takve osobe žive u svoje paralelne realnosti.
one mogu da vide one portale koje smo mi pominjali, da prolaze kroz njih u druge svetove i tako dalje. I tu se dešava u stvari ispomoć. Oni su neka vrsta ispomoći za ljude koji žive na izgled normalnim životima. Jel? Da, takav je javni ideal. Da, da, da. I oni su po meni anđeli. Tako je, anđeli, tako je. Koji imaju te sve te misije, ove, jer oni zaista su ušli u te uloge. Da. I ove, pomažu svojom tom frekvencijom, svojim ove, odašanjem svoje frekvencije u okolini, da se digne frekvencija drugim ljudima. Odnosno taj osjećaj empatije. Iz tog osjećaja empatije mnogo šta može da se da promeni u čoveku i da ako nije bio dovoljno empata, kad krene da bude više empata, počinje bolje da shvata, razume i prihvata sve oko sebe, odnosno smanji se nivo osude, a samim tim rešava svoju krivicu i već je ušao u proces. Jeste, jeste. Kod mene baš izražena bila ta empatija, baš jako. Ne, sam morala da naučim da vladam tom energijom. Prenala sam vidjela što smo malo pre pričali, da skupljam energije drugih ljudi na sebe, da, da, na da. Sebe. Pa to je ono šta je to empatija. Ja ne bih dalje od one jedne rečenice koja je definicija. To je naša sposobnost da osjetimo tuđu emociju. I tu bih ja stavio tačku. Jeste, da. To je prosto mehanizam u nama. E sada, šta mi radimo sa tim? To je ono što nas razlikuje, da ćemo ući u sažaljenje iz kog ne možemo da pomognemo ni sebi ni drugima, ili ćemo nešto pametno uraditi. A kako mi znamo da li treba uopšte to da radimo nešto ili ne? Pa tako što će ta osoba prema kojoj osjetimo tu empatiju zatražiti pomoć od nas ili ne. Ako nam ne traži pomoć, da. Naše je samo da negujemo našu sposobnost da osetimo tuđu emociju, ništa više. Tako. Ali ako nam zatraži pomoć, onda mi pomažemo do mere do koje osetimo da treba da pomognemo. Možda mi nismo, iako smo možda bliska neka osoba ili se to dešava u našoj porodici i tako dalje, možda mi nismo ta osoba koja treba da pomogne. Jasno. Možda je dogovor duše drugačiji, možda prolaznik na ulici treba da pomogne. Da, da, da. Znaš, prosto ne znamo. Jedini način da to zaista uvijek znamo je da pratimo ili primetimo da li nas je ta osoba prema kojoj osjetimo neku empatiju u kom god kontekstu, nam traži pomoć ili ne. Jasno, jasno. To si jako dobro rekao, jer ja sam imala lično nivou iskustva da sam ja zbog te empatije imao jako želju da pomognem i šta je, bez da mi osoba traži, ja sad uzela i umešala se, odmah pokupila i tu neku karmičku priču. Tako, umeša se bez dozvole. Da, bez dozvole. Uđeš u polje tuđe aure, bez dozvole, bez karmičkog dogovora, duša. Tako. I kao ti nešto hoćeš tu stvariti, radiš iz lične potrebe da pomogneš sebi. Da, da. U tim trenucima. U trenucima, tako. Takvim pogrešnim trenucima ili izletima. Ti u stvari jedno što treba shvatiš, pa pomozi sami sebi. Tako je, tako je. Da, to se mi to bilo još dok sam rasla, ajde da kažem. Da, pa svi smo prošli. Pa smo kroz to prolazili, svi da. Svi smo prolazili. Tako je, da sam tu jako bitnu lekciju naučila, znači ne meši se i da nije tražilo. Pa znaš, to uvek jedino logično je da ti se desi, ako ti ne traži pomoć, da sklizneš u sažaljenje. Da, da. I isto navodim koji je potpuno identičan primer. Ove razlika između brige i brižnosti. Da, jako velika. Osnovna definicija majke, a to je najdominantnija energija na ovoj planeti, majčinska energija, je da bude brižna. Tako je. A kako onda majke skliznu u brigu? Tako što nemaju razrešenu sopstvenu emociju. Da. I koja ih pogura van te granice iz brižnosti skliznu u brigu. Tako je, tako je. I to je to. Uvijek je samo to, ništa više. Jeste, ja sam jako dobro negde principirala to što si baš rekao, brižnost i briga. Da. Tačno vidim, kada već krenem da ulazim u brigu, onda kao, ne, Marina, vraćaj se, budi brižna. Što ono samo sebe upomeri. Da, vidim ovdje komentar, sad, nekome smeta naša energija, ne. Se na ubistvu. Ne. Kaže, Saša, super ti je live, draga Marina, nisam uhvatio od početka ili šta da se radi, kaže, ali šta da se radi, ma super, tu si kad trebaš biti, Sale. Kaže, malo me ovdje ovako zezam.
Samo da je uvatim. Ne. Kaže, da li autentična deca ipak koriste svetlosni jezik? Pa poenta je osvješćivanje. I uvijek je poenta osvješćivanje. Ako autentična osoba zna da prepozna simbol svetlosnog jezika, da onda zna. Da, da. Ali poenta osvješćivanja je podela drugom tog iskustva. Znači, tu ne verujem da se dešava ta vrsta komunikacije. Ta vrsta komunikacije na više energetskom nivou, ja, na osjećajnom nivou, a svetlosni jezik služi da se prosto materializuje do kraja, da postane simbol. Jel? Simbol zapravo je koncentrisano znanje. Tako je. Znači, i onda ti kroz taj simbol, kad dobiješ, kad ti dođe simbol, ti odjedanput treba da sve znaš. A svetlosni jezik je ništa drugo do način komunikacije visokointeligentnih bića ovog univerzuma. Znači, oni ne govore našim prostačkim jezikom da ti imaš neke ove rečenice, misli i sad ti to lepo se trudiš da oblikuješ kao da, nego oni ti bapnu jedan onaj simbol, tako komuniciraju i odjedanput ti imaš celo znanje kosmosa u tom jednom simbolu i sve ti jasno i naš prosto nemaju tu vrstu potrebu komunikacije. Nama se ti simboli spuštaju da bismo se dešifrovali, da bismo mi otključali naše znanje, naše ove momente koje treba da otključamo i zato nam je taj svetlosni jezik dat. Ja ne znam, ako neko odluči da bude autistično dete, kako on može da iskoristi to znanje praktično da ga primeni, pošto on je sa tim znanjem inače u svom svetu. Da. Znači, on je kao kapsule. Kapsule, da. Ja. Ali je spušten tu da vibrira. Da vibrira. Bravo. I prosto ono... Radi svoju radnju. Da, nekako mi nije ono, pitanje malo zvučalo nekonzistentno, ali je u suštini dobro pitanje, zato što sam primetio da mnogi ljudi negde gutaju razne informacije, neke od naš tako se ispale, neke to se ljudi lako upecaju na te ubice. Da. Ali je dobro pitati kad nisi siguran i kad ne znaš, a pokupio si nešto, onda pitaš, znaš. Ja volim da pitam. Ljudi prave grešku kada pokupe tako neko znanje, nečije, na parče, segment, i onda reprodukuju kao matricu, a da ne znamo što je znači. Da, osnovu, da. E sad kaže, Sonja, ubi me empatija. Da, Sonja je jako, empata velika. Pa da, to se može staviti u kontrolu i... Može. Može se. Da, ja ću s njom raditi natalno, tako da ćemo joj sve to lepo objasniti. Super. Kaže, Marko, bravo, odlični se. Pozdrav, Marko. Hvala. Nadamo se da vam je zanimljivo. Kaže, Ida, baš to mi je želja pomoći, a opet suzdržavam se, ne osjećam kako i da li, obično samo slušam. Slušanje jeste dobro i, ajde da kažemo, promatrati svesno. Pa sad je poenta ove konstatacije u osjećaju, odnosno u tom suzdržavanju. Mislim da bi to glavno pitanje bilo od čega i zašto se suzdržavaš. Jer je to negde prepoznato, ne to da imaš želju da pomogneš, već je prepoznato neka prepreka koja ti je u tebi, zbog koje se suzdržavaš. I onda kada čovjek ima tu prepreku, naravno da nema ideje o tome da ne zna kako da priđe i da ne zna kako da pomogne, i onda se povlači u zonu gde iz te nemoći može samo da sluša. Ja tako razumem. Znači, poenta je traganje šta je to zbog čega se ti suzdržavaš. Prosto, to je negde put. E sad, tu se može onda naći
i odgovor. Kad se to nađe i skloni, ta prepreka, onda će prosto bez razmišljanja, prirodno, spontano dolaziti i ta tvoja reakcija. Nema tu nikakve kalkulacije, niti to stvar mozga, već prosto iz osjećaja ti možeš da pomogneš ovaj, bilo kome na takav način, kada si oslobođen na te neke sobstvene ove prepreke. I evo ga, ovo je baš onaj moment gde sam rekao šta majke u generalno ove, imaju kao problem. Znači, da, i svoje neke sobstvene emocije koje im pravi tu zadošku, kreću u brigu. Daže. Sad ovde ovaj nivo je mnogo bolji, jer ne živi brigu, mm-hmm, ali osjeća svoju nelagodnost na nivou tog sa, ove, te zadrške. Tako je, tako je. I sad to može bude benigno, nešto potpuno mm-hmm beznačajno, što je onako tako došlo do možda u nekom momentu detinjstva, pa je ostalo nerazjašnjeno i to tako čuči u nekome. A, i... Da, ali znaš što sam isto ja, na primjer, iz mog iskustva da ponovno naučila, na primjer, da mi roditelji doživljavamo da su naša deca. Kao, to je sad moje dete, znaš, ono je moje, kod da sam ja, da, vlasništvo da, kao ja, moje. Međutim, meni je negdje Boža pomogao da ja osvijestim da to nisu bre moje deca, to su svoji ljudi. Kad se ja shvatila da oni imaju svoje iskustva, svoje spoznaje, što se tako negdje trebalo da se izrešava kako jeste, što vidim i kroz to što radim, savršeno mi je postalo jasno da ja nemam šta više da brinem. Da sve onako kako treba biti. To je to, to je put da te spoznaje. I mi se otvorilo to. Prestala sam više da brinem, da ja se moram da držim, da kontrola, da jednostavno sve se otpustilo od toga. Da, da. I to je, ja vidim, dosta veliki problem kad ljudi smatraju da je to njihovo. Znači, mi smo samo kanal. Da, pa to je sad set naših uverenja koje se prenose iz generacije u generaciju. Ove, i prosto iz toga od malena kad si ti negde ove, upućen u takav mentalni sklop, ove, na svesnom ili nesvesnom nivou se čak ta uverenja prenose. Da. Naš. Mi možda kao deca nismo ni u jednom trenutku bili aktivni sudionici tog takvog uverenja, ali smo mogli da slušamo i osjećamo šta misle ili osjećaju naše majka, baba, strina, tetka i tako dalje. A one žene su u stvari ovaj, prenosioci takve ideje o tome. Jer one su u aktivnoj ulozi majke, pa onda na taj način tu po meni greše, jer se iz toga negde daje pogrešan input za dalje o uverenju preko svoje dece. Tako da, ovaj, sve ono što vam predstavlja teret, bilo kakav vid tereta, na bilo koji način da se on ispoljava, je mesto ili stvar koja može da se razreši, je razrešiva i može se otpustiti. Tako. I može se promeniti drastično kvalitet života i živjeti život punim plućima. Prosto to je ideja. Jasno. Kaže Mina Lakitić, kaže veliki pozdrav oboma i srca divan gost, bravo. Hvala. Da, divan je sagovor i mi smo inače danas cijel dan proveli zajedno. Da, da, tebi nije mnogo. Ne, ja bi mogla još ovako do večnosti. I stvarno smo razne teme smo danas stvarno ovaj dotakli i yes, puno smo toga ispričali i doživjeli uvijek i osjetili. Uvijek je produktivno. Da, uvijek je produktivno, tako. I drago mi je negdje smo tu energiju preneli na njih. Hvala ti što si došao, što si podelio s nama divna tvoja iskustva. Uvijek, ima puno tema koje nismo pominjali. Tako nismo pominjali, jeste. Ali drugom prilikom. Tako je. Tako da što se kaže da im dajemo pomalo, a opet dovoljno da negde da ih zamisli, da negde dobiju neke ide. U sljedećem live-u, evo sad da najavimo javno, ti to zapiši kao podsjetnik. Hoću. Pričamo o Korčuli. Može. To je jedno jako lepa bitna tema i jedno jako lepo moje iskustvo. Yes. Možemo da pričamo o Zagrebu, zašto da ne. Da, naravno. Jedna predivna porodica je tamo koja su prosto kao i ti došli do stadijuma prije jednog lepog prijateljstva sa mnom. Odlično. Ove, tako da ima tema, ima ove, jako lepih momenata iskustava. I naravno nezaobilazni Madrid. To ćemo morati. Eto, neka bude sljedeći live na temu ta tri mesta. Može. Iskustva moja iz regresija sa ljudima sa ta tri mesta.
da malo više dopunimo ono tvoje pitanje, kako to naši ljudi iz inostranstva gde sam ja bio, kakvim životima oni žive, šta rade, koji su njihovi problemi, kako se to može lepo razrešiti. Prosto, kad prođeš kroz sve to, i kad dođeš do jednog nivoa da si raščistio ono osnovno, maki, kad krenu da izlaze biseri, mudrosti, to ne mogu da ti opišem. I evo jedna najava te mudrosti, neće je naravno danas otkriti. Značenje deteline sa četiri lista. Wow, da. To... Zašto je ono simbol sreće? A ne znamo zašto je simbol sreće. I šta ta četiri lista predstavljaju? Eto, to neka ostane za sledeći put. To neka ostane, da, da im zagunica maštu. Kaže Dubrovka, odlično, najhvala. E, ljudi, drago mi da ste uživali. Mi smo to neko da je oko osam krenuli, evo sad je prošlo nekih pola deset. Dotakli smo se ti neke bitne stvari što sam trebala da se dotaknem u ovom live-u. Tako je. Tako da, eto, čuli ste teme za sledeći live kad se budemo družili ja i Ivan. Tako da, hvala što ste prisustvovali, hvala što ste delili vašu energiju sa nama. Mi vam šaljemo puno ljubavi, mira, blagostanja, harmonije, sreće i vidimo se nekom drugom prilikom sa divnim temama koje smo najavili. Pozdrav, ljudi! Ćao!